Auto legenda i omiljeni četvorotočkaš Jugoslovena, popularni Fića, koji je nezvanično proglašen i nacionalnom klasom, ne miri se sa time da ode u istoriju. Ljubitelji ovog automobila uvek iznenade novim idejama kojima ožive svoga ljubimca, a radost izazovu i kod drugih. Tako ovih dana poglede prolaznika u centralnom gradskom parku u Sokobanji mami jedan ljubičasti oldtimer ukrašen cvećem. Njegova vlasnica Silvija u ovoj atrakciji na 4 točka koju je nazvala Viola da Fića prodaje sladoled. Ovo je Fića Kontraš, 67. je godište. Vrlo je, vidim, atraktivan, obeležio je čak neka razdoblja u našim ljudima, vidim koliko ih to privlači, koliko im je prisan i baš sam onako, nisam znala i verovala da su ljudi toliko vole ovaj auto. Znači, šta da kažem, desilo se, dugo sam živela u inostranstvu, tada sam nešto snimila tamo i eto, prilagodila našim uslovima, našim ljudima, znači Fića je legenda, definitivno legenda. Ovo je zapravo prodaje sladoled, je li tako? Jeste, jeste. I kakvog sladoleda to imate? To je sladoled, sos sladoled na točenje, čokolada, vanila, mešani sa raznim prelivima voćnim, dodacima, toplom čokoladom i znači nešto interesantno. Čokolada koja se topi u jednom aparatu i u sladoled pravi onako lepu koricu na sladoledu, hrskavu, vrlo nešto novo i interesantno. Ona je osmislila i celokupan prostor, a kaže da je posebno raduje to što ljudi pozitivno reaguju i što im se dopada. Za sada ideja da napusti Kipar i vrati se u Sokobanju deluje kao pravi izbor. Vi ste došli sa Kipra ovdje. Jeste. A zbog čega Sokobanja? Sokobanja, pa najviše zbog prirode. Prelepe prirode, čistog vazduha, zdravog života, to je bilo, imam sina, to mi je bila ideja da živi u jednoj zdravoj sredini, manjoj sredini, jer sam došla iz Beograda konkretno, tako da to je i sviđa mi se, prelepo. Obično se pita ovako, kad je nekad dođe neka novina u Sokobanju, nekako, eto, primi se, ne primi se, a ta ideja je, eto, vidimo, i zaživela je ovdje. Jeste. Ja se nadam, da će to baš biti dobra priča. Eto, ovom prilikom mogu da se zahvalim mojim prijateljima koji su mi puno pomogli, ništa bez njih. Znači, podrška na sve strane, takođe i opštini Sokobanja koja je imala sluha za nešto novo, atraktivno, jedinstveno i na njihovoj podršci takođe. Ova marljiva i kreativna žena ima još ideja kada je u pitanju njen ljubimac. Ideja je da se iznajmljuje za razne manifestacije, rođendane, venčanja, znači da to je u suštini, znači da moj dizajn, tematske večeri, tematska dešavanja i mogao bi da posluži toj svrsi. Fiće Kontraš, kome se vrata otvaraju kontra ili zastava 750, mali je i jak putnički automobil koji se proizvodi u zavodu Crvena zastava u Kragovcu po licenciji italijanskog Fijata. Proizvodio se od 18. oktobra 1955. a poslednji primerak proizveden je novembra 1985. godine. Od prolaznika koji se sa emocijama sećaju tog perioda saznajemo da u to vreme Fića ili zastava 750 koštala 750.000 jugoslovenskih dinara. Danas su vozni modeli Fiće veoma popularni. Atraktivni su kao oldtimeri, a najskuplji zastavni model Fiće Kontraša postigao je cenu od preko 15.000 eura.